I gdje smo iskrazili nas ponovo u još jednom videu Jailbreaka. Snimam zato što je novi update 1 bilion. Ima novi auto, pokazat ću vam sve. Danas igramo sa Alexom. Sam? Da. I jedan pozdrav za Kiki, on je teo ipak ovaj Jailbreak 1 bilion, pa ajde rekao sam ako ti hoćeš. Ajde. Sad znam da li možda neće. Ako nećete, ne morate gledati. Ja stvarno ne mogu da vas kontrolišem. A morat će vas se sviđati kao novi update ljudi, pa ajmo da vidimo. Ja ću od ovog pickpocketat, ja sam dobro pickpocketat. I pickpocket. Dođi. Bežimo, daj ti. Ajmo. Ajmo, bežimo. O, kako si, what? Pa imam kikar. Beži. What? Ne. Zašto tebi nije? Kenta pris... Ljudi, ovo je sada napeto. Sad baš napeto. Dari, begni. Popko. Ljudi. Uf. Imam rokicu. Čupat ću. Neću da ga koristim, šta će mi. Skip. Bum. Ajde exploding ball. Dolazim. Uspjeli smo već sa pobjedom, sad ću ja i Aleksa pljačkati. Ljudi, imam level 5 motor. Sam ga, uče. Prošlo sam policajca mi prati. Eksplodirao si? Da. Evo me. Ajmo. Idemo na drugu stranu. Ajmo ljudi, možemo mi to. Možeš se okreneš tamo da su policajci. Ha? Neće se skontati. Valjda neće. Eno, helikopter brzo. Neću reći pro. Imamo kriminalnu bazu, dozvoljno. Hoći ti da uzmeš tvoj novi SUV? Ko? SUV. Ne, neću. Svi mačimo se baš ne. Ali ja bih ljudima da pokažem novi SUV. Ajde, može. Ne znam gdje sam stvarno. On stvarno u Zorfolist. Okej, snikam. Treba neko da ima karticu. Snikam, imam ja karticu. Ok, super. Ajmo, idemo odmah, okej? Da moramo showcase. Ajmo s tvojim Lamborghini, može? Čekaj, ja sam uzmem. Ajde, bum. Ljudi, ovo je tu. Ima skoro sve. Mislim, nema skoro sve. Ali ima Lamborghini, što je super, ima level 5 motor, ima bugija, ima... Da, ima svašta. Ali Siniša isto ima dosta. Ja, Siniša. Siniša ima dosta stvari. To mogu reći. On se skuplja 200.000, a ima već 100.000, on jako skuplja. Što on ima neki privatni server? Dari, trebaš da uđeš tamo unutri. Ali ja ne... Ne! Beži! Oh shit! Sorry! I got this, don't worry. Ajde. Smeša. Ne može puti mene. Znaš, pucaš taser, čoveče. Ne znam. Imam... No! Policajci samo. Paš da te ne izbaci. To sam uspio. Oskočio, pucam ga. Ja isto. Ajde, ubi ga. Dobre, Aleksa, dobro si. Ajmo. Ajmo. Hoću gore. Puf. Ne, hoću gore, čekaj, hoću gore.
Čekaj, ne mogu gore, zašto ne mogu gore? Ja sam mislio da možu gore, ne? Pa možeš, ali ne znam gdje. Kako? Ma ne veze, ajde, to ćemo poslije. Ajde, idi ti ga pride. Okej. Ajde, ovako. Ajde, idite. Dosta je brzo ovako. Zato što je brzo, imam puno mesta. Da, to da. 5 mesta. Za početnike i ferice, 40, da. Onako, i dobro je. Vidite. Sad, ovo je engine level 5. Čekaj, ajde da probamo da vidim da li možemo. Sigurno. Okej. Ovdje ne može. Možda skoro... Možda treba da bude puno auto, pa zato. Ne može. Ajmo, idem da pravim svoj auto. Dobar je Može. neki auto. Dajem baš. Idemo u banku pa ćemo, idemo u banku pa da im pokažemo taj novi put. Kako se izađemo. Da. Imamo kikato, što ću dalje. Možda već i otvoreno. Ima dosta policajca, ali ovo pet kriminalaca. Okej. Evo ga već policajac. Da, ali zatvoreno. Ajmo, idemo da vidimo. Možda možemo govoriti. Nije to. Uf! Ja sam policajca. Ali siguran da bi mogu da budem gore, mogu da budem pucati. Da. To je isto kod bagi kad sam nazad. Dolazi tren. Čekaj, imam bolje ideju, nemoj... Dobro, ništa. Ajmo da gubijemo, idem ja da gubijem. Gdje? Evo ga, to je mjesto. I tamo je otvorena banka, ajmo ovdje. Ajmo, mama. To sami smo. Brzo. Idem ja ovo odmah da eksplodiram. Okej. Vidite, ovdje ljudi novi. Izlazi i ti dok... Ajmo, mama. To. Ide nam super. Ide super. What? Jedan hakova. Stvarno? Da, pogledaj se. Viš go? Si... Pusti ga. Domani! Vidi go. Da. Skoku brzo. Okej. A mrzim kako brzo ne izaći. Da li će mi se izaći? Meni si resetovalo. I meni, da, par puta se resetuje. Evo ja sam isto. Idem ja ljudi kroz novi prolaz. Moram da im pokažem. Bum! Vidite ovdje je tu. Aj, čekaj mi sad. Okej. Ajmo. I ovdje idu gore. Je tu? Otvori se samo. Ispoli. Otvori samo i izađe mi izlaz. Ljudi, vidite, to je novi. Šta je još novo? A ništa nije novo više. Pa da. Novo je da svaki dan dobijaš pomalo rocket fuela. Da, onako 10 na dan. Da, tako. I to je zašto ideća. Ne. Ajmo da pogledamo deskripciju. Da, nešto Discord. Znači evo. Grupu. Da, ljudi, morate posjetiti naš Discord grupu. I da, ima New Roblox and 1B Rims in Garaga. Evo, hoćeš kupit? Hoćeš da kupiš? Da. 10.000 košta. Još meni da daš 4.000 pa ću ja da kupim. Može, ajde. Ajde, daj mi 4.000 pa ću ja da kupim. Da. Bum! Sad ajmo ajmo po moj motor. Ajmo. Ajmo i onda ćemo se tamo voziti. I ajmo da skupljamo za ovaj auto. Pogledaj ga sa leđa.
Ako bi stigli po motor, onda bi ga ti mogu pucati sa leđa. Da. Ili po bagi, ajmo po bagi. Ili pucati za leđa, o ne. Prati nas. Odmah stignemo odmah. Ajmo. Baci nas tako daleko, ne mogu. Moramo pucati. Ne, mene uhapsio. Ništa. Ok, ajmo sad odmah po motor, idemo. Nema veze, dešava se. Ja mogu da ukradem ponovo. To nema veze. Da. Dobro odigrao. Dešava se i to. Gledaj, sada kiša u peti. Da. Ajde, trči, bam. Meni malo laga, ne znam zašto. Neka. Ono spodim vodu, možda mogu. Čekaj, ja ću probati ukrasti. Ovo izreko, Ako niko ne ide ispred mene, mogu li? I ako ne bude tako skrećala, mogu li? Opu, that's the beast. Ok, ne. Ok, spodim vodu. Vidite, onaj auto, to je Beatles. Podram. Nemam pojma. Ali ću vas pogledati da ne više. Da. O, ne, ulica neko se dvojno. Ko? Didmo. Stefke. Stefke, ajmo, te si moj subscriber. Da vidimo roll, subscriber 1, subscriber je došao, gdje si? Subscriber. Snimamo. Ajmo po auto. Dobro, imamo jednog subscribera, vidite? Ako uđete, možemo pričati s vama. Hoćete da ga dodam? Možda ga dodam? Pa malo da vidimo šta ima. Može, ajde. Ajmo. Čekaj, ajmo, premestit ćemo se. Ajmo, gdje je sad Stefke? Stefke 8-3 da vidimo. Sigurno neki fan. Ajmo, idem po moj motor. Ja ću ostati u Lamborghini. Ajde meni. Izgleda prvi put instalirao Discord, nema veze, sad mu objašnjavam. Ja ga ne mogu odmah dodati ovdje, zato... Možda pomoš? Evo. Jesse! Zdravo! Nemam kako. Čekaj, motor, ajmo, ideš. Motor. Evo ga, prošli smo ga. Evo u motoru. Evo ja sam u motoru. Banka otvorena, nemamo kika. Da, nemamo kikar. Jesse! Zdravo! Zdravo! Alo? Neko? Alo?
Jel imaš mikrofon? Nešto se čuje, nešto se čuje. Čuje. Nešto se čuje. Da, nešto. Neka vrata se čuju. Okej. Alo, alo? Jel Alo? se čujemo? Alo? Dario, jesi ti? Jesam. Dobar klip. Hvala. Gde je Tom? Tom, tamo... Tu je. Stigla grafička? Nije. Nije još. I sad usred snimanja. Aha. Imamo jailbreak. Snimamo jailbreak. Ti ćeš upaliti live nekad? Mogu bi. Dobro pitanje, pamtite. Ko je pustio muziku? Ja, A da, to ima. to je non copyright. To nema... Aha, okej. Ok, idemo mi sada u sobu za snimanje, pa kada završimo sa snimanjem vraćamo se kod tebe, ok? Okej, ja. Ajde, čao. Tako. Ljudi, vidite, tako možete i vi ponekad biti u snimku. Možete ponekad igrat s nama za to. Link je u deskripciji. I da. Sad će se Jewelry Store otvoriti. Možemo. Sad će se Jewelry Store otvoriti. Ajmo da im pokažemo samo mali showcase. 1 bilion, pogledajte ljudi. 1 bilion kao, pogledaj. Pogledaj. 1B piše. Gdje? Na mojim točkovima. Stvarno? Da, vidi stvarno. Tamo policajac. Hoćeš ti da uđeš pa da ga pucamo? Ma čekaj, ajmo ja ću ga ovako. A možemo. Ne može. I kartu. Neko nešto. Posjetite kanale od nas. Posle snimat ćemo se mi upoznat još malo. Jewelry Store je otvoreno. Jeste? Ok, evo dolazim. Čekaj mene. Ajmo. Go. Može mi to. Ajmo. Eto već 2000. Bum, idemo. Da ljudi, ja Jewelry znam ovo tu baš dobro, pogledaj. Opa, ninja. Ama ninja. Vup. Ne, vidite sad ovo tu. Vup. I ne moram ni da gledam, aha. Ne moram ni da sprejamo, no. Ajmo sad, idemo do... Bum. Ajmo sad idemo onamo. Idemo do baze, pogledaj sad ovo. Prešao do baze. Pogledaj sad ovo, ovo je sad profesionalizam. Prešao do baze. O, ne. Jako se... Bum, ljudi, to je... Malo. Šta bi? Da je nešto muzika prekinula. Sad će. Evo ja završio. Sa mojom. Ja nisam jako malo healtha. Ajmo malo play. Hoćemo malo ovdje muzike. Gdje je sad muzika? No songs. No songs. Sad ću ja dodati muziku. Yeah. Play non copy 2016. valjda će tako raditi. Ćemo da vidimo.
I ja sam robbery success. Nije uspjelo. Ja sam isto robbery success. Ok, sad ćemo odavde bez muzike. Ili, ajde čekaj, sad ću ponovno probati. Ja. Play non copyrighted music best 2016. Ne bez, onda ćemo davati bez muzike, sorry ljudi. Bank. Jeste otvoreno? Nije. Jedan lik kad smo ko zove robbery. Brem, ali ima mumska. Da, jedan lik rob banku. Idemo, ajme malo ću iskoristiti rocket fuel. Ajme da poletimo. A, banka otvorena. Otvoreno? Da. Super. Aj, čekam te. I mene. Ajmo. Ajmo ponovo kroz taj novi ulaz. Izlaz, šta god. Evo ja stavljam dinamite. Stavio. Jesi. Ajmo. Ne. O, evo neko dolazi. Šta? Čujem samo policijska sirena, ali ne znam da li blizu. Ne vidim nikog na mapi, pa zato da. Ili će doći. The police has entered the building. Police. No, gori smo. Evo ga. Otišao na novi ulaz. Imamo šanse, Imamo šanse nakon da ističimo na onaj stari ulaz. Ali ja nemam keycard, trebamo zajedno. I know. Ja sam tek 5 skupio. Hoćemo? Čekaj, Ti tek 5 naći. Police, još jedan police ušao. Treba. This will be risky, guys. Ovo će biti rizik, Šta ćemo, skupio sam pare. Idem polako napred. Polako. Ajde, ponovo da eksplodira. Ne, tamo je policajac. Znam. Ajmo brzo, beži. Samo da ga malo kao zeznemo. Da. To za kom zlomu, može. Pobegli ljudi. Easy. I uspjeli smo. Samo da je moj motor. Nije mogu motora. Šta je klans? Ne znam. Ne vezi. Možda odeš, spawn se brzo. Ne vezi, idem ja sad samo da ovih tu nabuđim. Policajac ovdje. Vidio se jedno Lamborghini. Eto da ja završim. Jesam. O, pucajte bre. Idem ja malo samo da poletim. I tako odemo i sav rocket fuel. Houston, you ready for takeoff? That sounded a beast. Ajmo još jednom da opljačkamo jewelry i onda završavamo. Može? Ja ću se mi... Ajde. Dobro. Halo? Samo čekamo da se otvori jewelry. Kad se ljudi otvori jewelry, krademo, bežimo, završavamo i to je to. Dobre, ljudi, uspjeli smo. Bom, ajmo sve da prokrademo.
Ja moram ljudi još jedan i to je to. Čekaj da se Aleksa respawna. Aleksa, tamo će se prije, tamo gdje si prvo razbio, tamo će se najprije. Sad će uskoro. Ajde, čekamo tebe, Aleksa. Sad će svaki tren se to regenerisat. Ajde. Da samo ljudi znate. Tu sam. Ok, dobro. Sad će se ovo regenerisati. Aj ti ovo. Ne, ja sam već gotov. Čekam tebe. Ti si već gotov. I sad će. I 3, 4, sad. Moraš na vrijeme. To je to kraj? Ajmo. To je kraj. That's on the beast. Kako si niši? On ima od 5000, on je Da, bajet. on je imao Robuxe pa zato je kupio. Oh, fuck! Ove već nisam bio ljudi koji ne! Darija možeš šumiti. Darija, ja ću da ćemo onaj glitch. Ne, ajde uradi onaj glitch da ja tamo skočim preko tebe. Da, to. Što to bi? Aha, to je ovo, posjetite naše kanale. You know what's for. Ajmo. Možeš? Da, mogu. Ovdje uspio. To Darija, ajmo. Ajmo 2000, imat ću 5000, ajmo, moram, treba mi pare, ajde, I pup. Ok ljudi, kao što sam rekao, ja ću sada završiti